Petar Jeremić, predsednik izvršnog odbora UNS-a i zamenik predsednika Saveta za štampu, rekao je: ja samo kratko mogu da kažem da je za nas porazno i smatram skandaloznom presudu apelacionog suda u Novom Sadu, koji je u jednom momentu ugrozila slobodu štampe i slobodu izražavanja u Srbiji. Ja samo kratko mogu da kažem da je za nas porazno i smatramo skandaloznom presudu apelacionog suda u Novom Sadu, koji u ovom momentu pretnja slobodi štampe i slobodi izražavanja u Srbiji.